Direktore, jedino broj nekrašuje. Zdravo, zvao sam vas. Hteo sam da dođem ovde da snimim, nemate grejanje, međutim nemate ni struju. Da i ja zbog toga, evo, završavam posao. Bio sam u školi sa odobrenjem ovde ljudi, razgovarao sa izvođačem radova. Je li sve okej? Okay? Njegov kancelarija, ako to zvoli. Da? Kojim odobrenjem u školi snimate to tamo? Kako, kojim odobrenjem? Ušao sam, tu je bio domar, dozvolio je, problem je u tome što nemate ni grejanje, ni struje, ljudi pitaju. Ja ništa nisam drugo uradio, osim da konstatujem stanje. Zvao sam vas u nekoliko navrata, niste teli da se javite. E pa ne, ja sam video dole i direktorku Visoke strukovne škole. Evo ga, tu je i gazda Garić. Pitao sam domara da li mogu da uđem da snimim, samo da je hladno, ništa drugo. Ja ne radim ništa protiv države. Ma ne kažem da ništa. Molim? Dobro, ma nisam ja to ne rekao. Pa onda, šta je problem? Šta? Pa sa odobrenjem, pitao sam domara, vas nije bilo, šta da radim. Evo, ispred vaše sam kancelarije, unutra hladnije nego napolje. Pa jeste tako. E pa eto. Morate u kancelariju da ulazite, da snimate, snimili ste. Ne, neću u kancelariju da vam ulazim sigurno. Pa ne, pa domar ne. Ne, ulazio sam u učionici svaka časa u prsu. Kompjuter i sve do terano, alal vera. Samo još da vam pušta grejanje. E, to je bio moj problem, jer me pitaju i vaši đaci, i roditelji, i mnogi pitaju. Tako je, ja pitam. I vi pitate. Dobro, direktore. Ako hoćete da nešto kažete, izvolite, javite se, doći ću. Prijatno, živeli.